Evo, dobrodošli na novi video. U ovom videu ćete vidjeti kako smo spremili kuću. Evo, mi smo došli na neku ideju da podelimo sa vama odgovore na neka najčešće postavljenih pitanja. Evo, ja sam ovde zapisao na iPadu samo neka od posljednjih pitanja na koje sam naleteo, pa možemo polako da krenemo. Ajde, može. Inače, ovo spremanje koje smo napravili danas će biti možda čak i poslednje spremanje ove kuće, zato što do 15. 20. oktobra, to je za nekih 2-3 nedelje, bi trebali da se preselimo u naš novi stan. 19. oktobra je svadba, ali uzbuđenje je podjednako i oko svadbe i oko useljenja, tako da ne znamo šta više jedva čekamo. Nego, ajde krenemo sa odgovaranjem na pitanja. Evo, prvo pitanje, kako se zovemo i u kojoj državi živimo? Živimo u Srbiji, u Novom Sadu. Moje ime je Dejana. I ja sam Marko. Šta ti je napisano na nozi? Na nozi. Na levoj nozi imam napisano, to je tačnije na stopalu, hodaj sa verom u Boga. I imam na levom listu gde piše na korejskom taekwondo i imam još jednu tetovažu gde piše veruj u sebe i leti ćeš visoko. Treće pitanje, koliko Lara ima godina sada? Lara, trenutno mi uglavnom govorimo da ima godinu i po dana, ali ima godinu i sad će 7 mjeseci. 23. februara 2023. rođena, pa da. Računajte. Kako se Dejana briše nakon velike nužde? To ćemo, evo ja vam mogu samo reći, pošto neki misle da ja to obavljam, znači ne obavljam, ona to sve obavlja sama i nikad nisam to uradio ja, tako da ostavit ćemo taj odgovor za jedan poseban video, to ćemo sačuvati za neki poseban video. Kako se tuširaš i brišeš posle tuširanja? Tuširam se nogama i brišem se nogama i nekad upotrebim svoju ruku. Zašto ne dojiš? Zato što nisam imala dovoljno mleka i prešla sam, tačnije Lara je prešla onda na dohranu. Mislim, ne znam da li ste svesni, ali mi smo pokušali prvih 7 dana, 10-15, nije ni bitno, međutim, mislim, Dejana niti je u tom trenutku mogla da Laru sama drži tu. Tako da je bilo zaista jako komplikovano, plus ja mislim da si ti imala dovoljno mleka, nego su ti kanali bili jako uski. Da, tako je, i nisam znala ni da li je Lara dovoljno jela, tako da mi je bilo bolno. U našoj situaciji bilo bi malte ne nepodnošljivo da dojima. Šta ti se desilo sa rukama, 7. pitanje? Pa rođena sam ovako bez obe ruke, tako da nemam šta drugo da dodam. Nije mi se ništa desilo, nego sam jednostavno tako rođena. 8. pitanje, da li se mogu ugraditi proteze? Pa kao mala sam išla u Beograd, provjeru kod lekara da vidim da li mogu da se ugrade proteze, međutim ne mogu, jer s jedne strane nemam pravilno rame, a s druge strane desnu ruku imam, i to bi moralo onda da se odseče pa da se stavljaju proteze, tako da ja nisam bila za to, tako da ništa od proteza. 9. pitanje, kako smo se upoznali? Ajde, ti sam malo odgovara. Pa evo, ja sam se, to isto bilo jedno od pitanja, ali nisam ga stavio ovde kad sam zapisivao, čime sam se ja bavio i čime se bavim. Znači, ja se bavim Herbalife-om, pravim ljudima program ishrane i obučavam ljude kako da budu Herbalife distributeri i da pomažu drugima. Tako da ja sam pre nekih 8 godina držao jednu edukaciju o ishrani na kojoj se pojavila slučajno Dejana kao gost. I tu mi se odmah dopao njen karakter, njena upornost. Na taj način smo se, da kažem, upoznali, a tek nekoliko godina kasnije, sasvim slučajno, za Novu godinu smo se sreli i od tada se zabavljamo. Tad smo se počeli zabavljati. Odakle nam para da putujemo? To je bilo na onom videu iz Lisabona, a ima još jedno pitanje. Aha, pa ajde ti odgovori na to. Pa radimo dosta stvari, evo, pre svega imamo YouTube kanal, kao što sad gledate ove videe, znači YouTube kanal može da generiše neki određeni prihod. Herbalife je do pre par godina bio za mene lično osnovni izvor prihoda, znači ja kad sam završio srednju školu ništa drugo nisam ni radio, jer sam već godinu, dve tokom srednje škole bio u Herbalife-u, tako da sam već
punih 8 godina, da kažem, u tom biznisu. Ja Ti slikam, slikaš, da, i inače Dejan sam u se... tom udruženju VDMFK, što znači slikari koji slikaju ustima i nogama, i to je svetsko udruženje koje je sedište iz Lichtensteina, i ja svake godine imam dužnost, tačnije po ugovoru, da šaljem... Pa neki određeni broj radova, nekad određeni, pošalješ 10, nekad 5, da, sve zavisi. Dužna sam, eto, šaljem radove, na osnovu toga imam stipendiju i plus što mi prodaju radove. Zašto Lara nije išla sa nama u Portugal, u Lisabon? Pa zato što kad imamo mogućnost da putujemo sami, putujemo sami, mislim. Ne može da se poredi kad dođete u neki novi grad koji niste do sada obišli, imate nekoliko dana da ga obiđete i da bi vam bilo lakše to da uradite sa malom bebom ili sami, znači naravno sami. Ali to ne znači da je ne vodimo na neka druga mesta. Ali bila je sa nama prvi put, smo i mi naravno isto bili u Danskoj. U Kopenhagenu, u Danskoj. Ali je bila super, bila je mirna i bukvalno... Obišli smo se. Bila je sada sa nama u Parizu, znači ipak bila u Egiptu sa nama, tako da nekad je vodimo, nekad je ostavimo. Jeste naporno, ali stvarno je lepo, mislim. Da li prodaješ radove koje slikaš? Prodajem radove, inače se ljudi javljaju putem Instagrama ili putem maila, tako da, prodajem sve radove. Posljednji rad koji smo prodali, treba da ga pošaljemo za Ameriku, a rad pre toga smo slali, to je bio rad po narudžbini prethodni, gde smo slali za Singapur. Znači, poslali smo rad isto za Singapur, sad imamo isto 2 poručene slike koje trebaju da se naslikaju za jednog čoveka koji drži agenciju za nekretnine iz Novog Sada, tako da slikaju se radovi po poručbini i prodaju se i ovako. 15. pitanje, da li ti bude hladno na nogama jer si često bosa? Ja sam mislila da će biti pitanje da li mi bude hladno na rukama. Šalim se. Ne bude mi hladno zato što sam ceo život bosa i navikla sam da budem bosa i ne volim, na primjer, kada imam čarape, bukvalno ih odmah skinem jer nekako imam osjećaj kao da ne mogu ništa da uradim i volim da sam jednostavno bosa jer sve radim nogama. Ova kuća koju sad trenutno vidite, ja sam tu odrastao, tako da svi ljudi koji imaju kuću vjerojatno znaju da je u kući dosta hladnije, ali stvarno organizam se vremenom navikne i ja isto, pogotovo od kada sam sa Dejanom, sam non stop bos. Sad je 15 stepeni, mi kao da je plus 40 otprilike kako smo obučeni. Dobro, malo smo se zagrali zato što smo dobro, spremali smo, da. Usisavali i to. Kako ti je uzbuđenje oko useljenja, oko stana? Šta te najviše raduje? Pa, ja ne mogu prvo da dočekam da dobijemo ključeve od stana, ali pa najviše me sve raduje. Prvo me interesuje kako će biti Larina soba, pošto smo uglavnom sve o merama radili, dizajn i sve, tako da jedva čekam pre svega Larinu sobu, da... Mene najviše interesuje dnevni boravak, kako će biti. Jer ovde sada bukvalno ima jedan dvocet, trocet, koji je zaista neudoban i kada se... Upadaš u njega kad sedneš. Znate kad dođete kući pa hoćete kao da predahnete, pa je lepo kada se opružite na garnituru, onako smestite i to. Ovde je stvarno neudobno, ali namerno nismo hteli da investiramo ništa novca ovde, jer mislim ovo je u izvornom stanju sve od kad je napravljena kuća, koliko ima. Puno godina, a s druge strane, eto, jedva čekamo da se preselimo u novo, tako da nije bilo razloga da sređujemo nešto preterano ovde prostor. Da, ajde, možemo ispričati taj deo kako smo ovde uopšte završili. Jer neki ljudi koji nas prate od starta, kada smo pokrenuli YouTube kanal, znate verovatno da smo bili u onom prelepom stanu koji smo isto sami opremili. Iako nam je bilo žao što smo ga tako lepo opremili, tako brzo prodali, ali da. Prodali smo taj stan da bih uzeli veći, najviše zbog Lare, da bih Lara imala svoju sobu. I njega smo isto dugo čekali zato što smo ga uzeli u izgradnji. Tako i ova zgrada, gdje rekli smo da se nećemo seliti iz tog stana narednih 5 do 10 godina. Sad da vam kažem, svadba nam je 19. oktobra, koliko će biti, oko 250 ljudi verovatno. 250, da, 250 do 300. Sarma će biti odlična. I ja da čekam svoju venčanicu. Da. I Dejana je poručila još neku dekoraciju posebno za ulaz u salu za slikanje, tako da, evo, vidjet ćemo kako će sve ispasti. Je li dosta? Ja mislim da je dosta. Ako neko želi nešto još da pita, slobodno u komentaru pitajte šta god želite, mi ćemo odgovoriti.